Ministarstvo ekologije preimenovati u Ministarstvo zagađenja da ministar Trivan ne mora da podnosi ostavku. Ma ostavku treba da podnesu oni koji znaju da je nešto zagađeno, nisu prijavili ovo ministarstvo, pa bi bilo bolje da nam se jave, da nam pomogu da to uradimo zajedno, ako je moguće. Besni Orlando, možda nije teško, ali ovaj Trivan je najbolji ministar u ovoj vladi Srbije. Divno. Trivan. Samo ne znam koji Trivan, a nisam ja. Ja nemam Twitter. Nije ovo prvi put da mi se ljudi obraćaju na Twitteru misleći da sam ministar Goran Trivan. Dobro je dokle god me ne mešaju sa Jelenom Trivan. Ime duhovitih ljudi. Obe antipatične varijante. Ipak, gore je ministar Trivan. 90-ih je bio direktor Srbija šuma, a zna se šta je to značilo. Nisam nikad bio direktor Srbija šuma. Jesam radio Srbija šumama. A to je značilo da nešto i znate o šumarstvu i zaštiti životne sredine, upravo je čovjek. Boban Karović, veli ministar Trivan, prepolovljena upotreba plastičnih kesa. To beleži kao uspeh. Bojim se, boga mi, da ljudi nisu postali baš toliko ekološki svesni, nego im se prosto ne daje 2 dinara za jednu kesu. Pa da. I to je zapravo u koristi životne sredine. 2 dinara druže. Ivan Živkov, novi ministar Goran Trivan, je socijalista iz 90-ih, 2001. godine hapšen. DS ga je 2008. postavio za gradskog sekretara za ekologiju u Beogradu. Sve je tačno, samo što još nije napisao da je pravosnažno oslobođen. Zašto Marinika Tepić? Ja sam je omiljeni lik. Zašto ministar Goran Trivan krije da je među putujućim opasnim otpadom iz Bele crkve preko Novog Sada i otpad iz Pančevačke Petrohemije? Ako ja znam ko je potpisao ugovor za taj otpad, zna i on. A i supruga mu je Jovana Trivan, članica nadzornog odbora itd. itd. Da, tačno je da je gospođa Trivan članice nadzornog odbora, samo mnogo pre nego što sam ja postao ministar. I drugo, oni koji znaju da je nešto dospelo od nekud negde, dužni su da to prijave organima koji se time bave. A ja puno toga znam, ali ne mogu da govorim zato što se tužilaštvo bavi tom istragom. Istraga će jako lepo utvrditi gde se šta nalazi, odakle je došlo i ko će odgovarati zbog toga. I vrlo se radujem svakom komentaru koji nam daje ovakve informacije. Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine. Upotreba kesa će biti duplo manja zahvaljujući akciji naplate kesa u trgovinskim lancima širom Srbije. Fantastični uspeh. A onda je seo u Audi od 4000 kubika i avionom otišao na odmor. Zagađenje ko milijardu kesa. Jeste, dok ne promenimo tehnologije koje koristimo svi zajedno, automobile, način na koji se kreću automobili, avioni takođe, tek će nam onda biti bolje. Samo što imamo problem sa tim tehnologijama i sa novcem. Čovjek je stvarno u pravu. Ali drugog izbora nemamo, ali imamo izbor da svi pomognemo da nešto uradimo, pa bi volio da i on to negde učini.